Ja ne znam šta bi ja napravio. Ali nekada, i Benić je ostario, nekad ove boce bile sve pune, a danas kad više nije ni tega. Juro, vidi Nevena, vidi klijeta. Ali neću dela, što će biti. Edi, sad opet ti ima nisu dela, gledo mare dole. Ja ne znam šta bi ja napravio. Ali nekada, i Benić je ostario, nekad ove boce bile sve pune, a danas kad više nije ni tega. Juro, vidi Nevena, vidi klijeta. Ali neću dela, što će biti.